Jeste li blagi ili strogi prema sebi? Zamerate sebi danas neke stvari i uopšte? Pa šta znam, sad kad sve posložim, sve kako treba. Možda zameram sebi što nisam negde ranije otišao i što možda ne bi prošao kroz patnje i boli. Kako sam sve prošao, ali možda i to neka škola u životu. Žao mi je zbog roditelja. Znaš kako, roditelji su uvek ti koji misle na svoju decu, koji su tužni, nesrećni, pomereni sa svojih ognjišta. Svi smo imali neki dnevni boravak, neki daljinski upravljač. Pa kad ti dođe nekakav umor, nasloniš se, a kad si došao u jedan ogroman grad, kakav je Beograd, i tražiš svoje mesto po sunce, moraš biti izuzetno snalažljiv, srećan, jer sreća je jako